Pozdrav ljudi, dobrodošli na novi klip na mom kanalu. Kao što vidite, danas vlog, ja sam sa Burazerom kod njega kući i evo, sprdavo se da vidite malo i njega. Gdje ste Burazer? Ono, malo sprdamo po lepom danu. Bili danas malo na polju, sad smo ušli malo na komp, evo on tu drda, tu neka sranja, navešta. Novi vlog, brate, za Srb Games kanal izlazi, tako da, još malo. Još malo izlazi, a malo prije ga izbrisu iz kompjutera. Ali jebi ga, šta da bi ja radio. Ali ne brinite, stići ćemo još malo novi. Tako da ne brinite. Prebacujem ga, pošto nema neku datoteku kako treba, tako da, da ima. Evo, ovo je Life for Speed, brate. Ako budete htjeli da ja imam snimimo neki gameplay ovdje na njegovom kompu, recite pa... Rekao sam da ne mogu ono GTA 5 snimati, to nemam komp, ali mogu kod njega ono da snimim možda ovo, Life for Speed. A možda mogu i ono što ja znam, sampi, tako te neke gluposti. Maš ti šta da kažeš njima? Pa nemam ništa, evo, malo ću mi se zajebat, prebacujem i kako se zove modovi, tako to. Ovo je golf, neki petica, a? Pa neki. Dobar je mod, je. Neka budžajina, ali idem kako se zove što se tiče ovog ovako. Ovo je šta sam htio da kažem. Tako da ono, eto, malo sprdaje, pa smo htjeli da snimimo neki vlogić, ono malo da se družimo, šta ja znam. Što mislim, ono, dosad. Ali dobro, snimamo i zbog vas isto, nije samo zbog nas, jer... Šta vi radite, ono? Napišite nam u komentare kako vi provodite ove tople dane, jeste na futbalu, jeste na pivi, jeste na... Šta radite kad nema škola, a? Da, šta radite kad nete na posao, jer... Ajde, ne znam. Ovaj, evo tu si pije sokić. Pozdrali smo keks. Za 5 minuta bio u kurcu. Da, ma kojih 5 minuta? 2 minuta. Suno s pol, po te ja pola te. Jedni go. Jedni go. Slupat ćeš s tim krbuljom. Pogledaj što je dao zmigavac i ide. Pa ne znam da ga namontiram, jebi ga brate. Da, pretplatite se na kanal Srb Games. Ako niste još čuli za njega. Ostavit ću vam u deskripciji ovaj link, pa pretplatiti se na taj kanal. Radimo punom parom. Da, da, da. Ono, izbacujemo svaki dan po jedno 15-20 klipova. Da, da, minus 100. Ja sam počeo ono dva na dan, ovaj, da skupim ovaj, subscribere, tako da posle ću smanjiti ono, jedan, možda budem dva, ako stignem, pošto idem na posao i to sve, nemam vremena, baš toliko. Kako vama ide? A vi možda planirate da krenete? Što se tiče ovoga. A, sem nas. Mislim, ništa, čisti savjeti. Ako krenete da snimate, snimajte iz zajebancije. Mislim, nemoš ti ništa ako kreneš ozbiljno, tako da. Ako ozbiljno kreneš, trudiš se da ono, da ispadneš ono, ju, full fullova. I posle kad uđeš, zbuniš se i sve sjebeš i ono, vrat, kako pričaš, pričaš, ono, jebi ga, počeo si tek. Evo. A jebi ga. Jebi ga. Tako da i ono. Šta ti kažeš za mod? Pa dobar ti je mod. A malo evo, on vozi na volanu. A tu je papučica. Pozdrav. Pozdrav. A šta si ti mogli s početka kreneš? Šta je početka? Sve. Šta je početka? Da ću ja lepno smijem, da krenem normalno. Ne, okej ovako, nema šta vrati. Ajde krenem. Šta da bude sve ozbiljno, pa neću što. Pa ne, da, ovaj vlog ide na kanal, a... To što se on smejo, bole vas kurac. Nema veze što se ta. Šta je tu loše? Malo drmamo više kamerom. Da. Oj, šta sam teo još da kažem? Joj, moj. Mislim, ajde dajte malo neke podrške, jebi ga, gledate klipove, nema subscribera mnogo, jebi ga, ajde. Udarite jedan subscribe, znam da je vas, ono, ako vas mrzi, jebi ga, samo sekunda i pol, jebi ga, znaš, ono. Jel? Tako? Pa normalno, brat. Jebi ga, uđeš u klip i pogledaš klip i ne sabujuš se, razumeš, to ono... Pa ne, što ti treba... Odnosno, subscribe-uješ, jebi ga. Glupo. Mnogo. Dobro, ajde, sad smo sve smorili, ovaj... Nismo. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. Ćao.